Ako kad smo gasili familiju, jebi ga, vrat. To ne moram da vidim, ajde, neka hvala. Nemoj da gledaš, veruj mi. Ne žao, veruj mi. Ako nemaš dovoljno godina, nemoj da gledaš. A koliko trebam da... Nije ispod 30, brat, kakav kancer. 30. Ja, pa ja nisam ni 15 napunio, izvinite, molim vas. Znači, brate, nemoš ti ovdje da ulaziš. A koliko ste vi mislili da imam? Pa ja, nismo mi ovdje da imaš. Kaže, Bajo, koliko godina ti imaš? 4,5. A me ducka, ajoj sad. Imaš to jednog lika da znate. Neće lagan da si, muskle slagan si. Pošto ja isto ulazim na most, ali ovo je Luka ona iz Sidre, gustav malo. On su već koksu na drugiro, evo te nasukiro. Ja me lovar.